Nekada su bile drugarice. Dalila iznela prljave detalje o Krunićevoj. Jelena odmah najavila tužbu. Bivša učesnica parova, Jelena Krunić, odlučila je da tuži Dalilu Dragojević jer smatra da je ugrozila njen ugled. Ona je tužbu protiv Dalile najavila na svom Instagramu. Upozorila ja, ali očigledno im se bacaju pare na advokate i odbranu. Ništa, ide je tužba gospođi Dalili Dragojević zbog javnog iznošenja laži i kleveta i kaljanje mog imena i ugleda. Jedva čekam da me tuži Jelena Krunić. Ja živim od tužbi. Ja dokaze imam kao i svedoke. Pogotovo za tu radnju za koju pričam, rekla je Dalila. Naime, Dalila tvrdi da je Jelena seksualno opštila i da je ona bila svedok te radnje.